kancelariju mu je vidjeti. Ona je već bila tamo. Ja sam Kraljević. Marko Kraljević, tajni agent 001. Tajni agent 002 je bio Chuck Norris. Pa onda 5 praznih mjesta, pa 007. James Bond. Ja sam rešio slučaj misteriozna smrt majke Jugović. Ja sam neutralisao Musu Kesedju i Ale Lago. Ja sam rešio slučaj. Vidarko, ja ne slušaš ti? Vidarko! Vidarko! Gde su Turci? Ma slušam, Marko, slušam. Nego reci mi, šta ti treba? Zašto si došao? Treba mi potvrda da više nisam sposoban za ovaj posao. A šta ti fali? Fali mi 300 dukata da vratim dugove, a sad mi treba ta potvrda. Preopterećen si posao. Crnčin koja panac! Treba da se ratuje sa Turcima. Ajde, Marko! Treba da se iscedi voda iz suve drenovine. Ajde, Marko! Treba da se oru Turcima drumovi. Ajde, Marko! Treba ovo, treba ono, ne mogu bre više! 10 godina ja radim ovaj posao. A oni se nisu setili ni sad da mi daju za dan državne bezbednosti. Ko? Oni? Pa, služba. Još onaj čoravi Višić. Taj opevao Miloša Obilića da ljubio Murata. Čekaj, nije. Normalno da nije. Ja sam bio taj. Tajnom zadatku. Kako je to bilo? Zvali zavičaja. Našo ti curu zovu da ih. Naša. Domaća.
ono drugo. Oko čega se tačno svađate? Oko svega. Hoću uvijek da znam gde idem, šta radim, kad se vraćam, a ja sam tajni agent. To je tajna. A od kada traje? Od kad uđem u kuću. Čim uđem na vrata? Za ručak. Nema ništa. Pa i juče je bilo ništa. Uvala sam za dva dana. A, gde su deca? Na engleskom. Ver! O, tu će utrn! Popit si pio! Popio, pola šancu dao. Bila sam glupa kad sam se za tebe udala. Pa znam, ali ja sam bio zaljubljen pa nisam to primetio. Bolje da sam se udala za crnog djavola nego za tebe. Pa brak unutar familije je kod nas zabranjen. Nisi mi jasna. Ko ti je ta jasna? Idu sada. Tajni zadatak. Gde? Opet u kafanu? Jel ti misliš da sam ja blesala? Ajde, govori ti. E, ideš. To je žibre, ženo! Ako ti kaže, moram odmah da te ubijem. Ti si to pravi tajni agent? Kraljević. Marko Kraljević, tajni agent 001. Imaš diplomu za tajnog agenta? Doktorat za gigatrenda. Mentorka mi bila Džema Brđanka, članica Osmanske akademije nauka. Znam Džemu, ona pre nepismena čoveča. Pa nije dopisni, nego redovni član. Primiš te, bio težak. Au, ma ne mogu da ti opišem. Probaj. Sljedeći, super baka, šeita nana.
tursku seriju. Bolji Turci od Španaca. Lazare, otvori vrata. Otvori ti. Skini se sa tog Facebooka i otvori. Nemoj da te pošaljem u banaste. Razgovaraš sa mnom kao da nisam carica. Ko je? Špirka, špijunka. Ne deri se. Ne tuđi. Špirka, ako hoćeš nešto da popiješ? Može jedna rakija. E, pre piva, dok se kafa ne skupa. Može, ali brzli. Nemam ljudja. Može bez mene. Može. Šta je bilo, Špirka? Turci! A, znam, i ja baš to gledam. Odlična serija. Je li? Jer si bilo... Ne, na televiziji! U Carevi! Crni Orapin! Ovde i zidovi imaju uši. Crni Orapin! Crni Orapin u Smolinski klan! Turska mafija! Arapsko-turska mafija. Trguju belim robljem. Valjaju travu. Valjaju travu. Prodaju gudru. Šta je gudru? Care, pa kako ne znaš? Ono! Prodaju drogu! Da! Ja preuzimam odgovornost. Šta da radim? Da ga tužimo na sud, pa da vidi on sa kim se zajebava. Ma ne vreći. Kad ja te sudim, ima da mu zakače narukvicu u kućnom pritvoru. Samo će da se kuta s njom. A kad mu istekne kazna, ima da bude samo još grđi. Pa što me pozovete Marka Kralj? Ja! Ako neko može da sredi crnog Arapina, samo je on taj. Marko! Kraljević Marko, pa je noge kuno jedan. On! Milice! Šalji mu šifrovanu poruku. Gde da ga nađem, pobogu čoveč? Imam gde, care! Da damo oglas! Traži se vidovnjak! Za odlično plaćen posao! On će znati gde i kada si ja! Ne! Imam još bolju ideju! Traži ga preko Fejsa! Preko Skype-a! Preko GPS-a! A tebi šli je ako moraš! Ljudi! Ovo je hitno! Dragi gledalci, prisustvujete solističkom koncertu naše najveće pop zvezde, koju vama ne treba posebno predstavljati. Filipinka Višnje! Filipinka, kako se osjećate? Ne osjećam se. Vi ste kantautorka? Jesmo, vidite, svaka boja ima svoju vibraciju. Svaka vibracija ima svoj ton, a svaki ton ima neku svoju svetlosnu formu. Juče je bio utorak, prehjuče ponedeljak, predegodine. Koliko nam plaćate pesmu? 100 dukata pesma. 100 dukata pesma? I mene toliko košta, ne zarađujem nama baš ništa. Pored muzike, bavite se i modom. Bavimo se. Šta ste posebno kreirali? Adidas Bilije! Širom. Ko su gladi, a pred
srčine suče, konja šarca i postolan vuče. A kad crna noć zapadne, on tad ljubi robinice mlade. Britkom sabljom, kad je djelj mane. Lajkuj da me ne ogovara!
neću! Pa nije fer, šefe! A već 6 mjeseci nisam primio platu. Pa udarila kriza šarac. Šefe, kako kriza samo meni udara? A tebe? Tebe jok! Koliko dugo da ti primaš platu? Ali ti redovno uplaćujem penzijsko, socijalno, veterinarsko, invalidsko. Šefe, zašto invalidsko? Nisam invalid. Pa još nisi. A ćeš da budeš kad ti ja razmenim vilice. Šefe! Eno vide, šefe! Ko? Eno vide! Ko? Crni Europin! Stani! Već da stanem u zasedu, pa da ga napadnemo na prepad. Šefe, ide Ljutica Bogdan. Opet se nešto buni i štrajkuje. Na Bogdan! Obadi! Možete sad naljuti? Svi! Koji svi? Svi! Lazar mi smanjio platu za 10%. Turci podigli poreze za 10%. Poskupela izvorska voda, šumsko grejenje, teleko dozivanje. Odakle, bre? Odakle? Pa štedi, Ljutice. Štedim. Smanjio sam garderobu, smanjio hranu, ostavio pić, ostavio duvan. Još samo živo da ostaće. E, bogi, pa nije baš dokle došlo. Došlo je. Carica Milica kupuje marame od 200 dukata. Bek Hamza ide svaki mjesec u Istanbul na more. Ali Laga svake nedelje menja konje i kočije, a ti, Bogdane, kriziraj. Upravo je čovjek. Evo moj primjer. Meni Marko već 6 mjeseci nije isplatio lični dohodak. A pošto je sad bala slame, pa detelina na kilo? Tako je, prave konje od nas. Jesu. Integriši se, Šarac. Šta da radim? Da se ujedinimo i da osnujemo sindikat. Pa kad se skupe još mnogo potlačenih kao što smo mi, ima da zbacimo ovu bagru s vlasti. Dole turska buržoazija i njihovi tajkuni! Dole! Dole oni, gore mi! Dole! Gore! Dole! Dole! Gore! Gore! Dole! Pobuna! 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 Šta je bilo, sindikalac, što napusti pobunu? Šefe, tera nas Ljutica Bogdan da štrajkamo glaču. Pa što nisi? Kod tebe, šefe, bar ima vinski obrok. Upravo si, idemo za Kruševac grad. Idemo, šefe. Ja imam konja kao druga, na daleki ide put. On je žestoka mašina, malo šaren, malo žur. On ima konja kao druga, na dalek ide put. Ja sam žestoka mašina, malo šaren, malo žur. Kao vinni trak, šušti prašina, lako stižemo. Mico! Prešao sam na treći nivo. Pobio sam 323 Turčina. Ako, Lazo, ako, blago meni. Milice, nosi na noge, otvori vrata, vidi ko lupa. A ti kada staneš na noge, ideš malo... Ja sam carica, ne vratnik. Ko je? Jel ovi što naplaćuju nešto? Kažu im da sam potpisao ugovor u više rata. Nisu janičari, ovi tvoji. O, makane! Uzdanice moja! Brate moj! Ruše rođeni! Dede, nisi ga majka rodila. Nije! Pa ko da jeste? Jerišar, a što tebe Marko zove konje? Nema pojma! A kada te tako zove?
sećaš li se, brate, one gej parade? Care, sećam se, volno mi je to sećanje. A ono... Imaš sad u perčetom. Uuu, care, bilo ne povratilo se. E, vidiš, sada je u pitanju nešto... Mnogo... Mnogo... Hrabri Marko, skrenuli smo s puta, pa nas tlači Gurta i Murta. Arduci! Arduci! Čobanska mafija, sitni su oni. Turski klan! Arapsko-turski klan. Crni Arapi. Black Arab! Odlično. Ti znaš da ovde njemu ime niko ne sme da spomene. E, vidiš, ja ladno ovo. Evo, još jedna reč ću ladno da izgovorim. Crni Arapi! I ništa. Ma znao sam, znao sam! Uvek kad i najcrnje zovete Kraljevića. Kad su rukovodeće funkcije u javnim preduzećima idu drugi. Kad su upravni odbori koji se plaćaju, opet idu drugi. E, a kad je gusto, ajde Kraljeviću! A kad robiš ruske karavane, niko te ne dira, jel tako? Jeste, car. Jer sam ti namestio tender fabriku Jatagana za jedan dukat, a? Pa jesi, care. A ovaj lanac karavan Saraja? Jesi, care. E pa vidiš, sada je red da si ti odužiš carevinu. I nikad se ne pitaj, Marko, šta carevina radi za tebe. Nego šta ti radiš za carevinu. Jao, care, sad sam se setio, pa ja moram tetki da odnesem leti. Šarac! Štari? Pa veliki ulog, care. Slušaj, Marko, da se ne ubeđujemo mnogo. Ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, opet hoćeš, jel tako? Tako je. A u protivnom? Pa imamo tvoje neke kazne za parkiranje fijakera na nedozvoljenom mestu. Može kad je da ti rebni 20 godina. E pa vidiš, ti središ sa Arapinom, ja ti središ s Kadrijom, Buksi i otice na brk. Ma, hoću, care, hoću! Pa ko mi to volje od mene? Znao sam ja. Šebre, mi smo osigurani. A šta ako nam se nešto desi? Vi ste osigurani? Niste osigurani. Nismo osigurani, care. Mislim, steo sam ja, znači. Kad se steo njega da osiguram, rekao, hoću šarca da osiguram. I odem ja tamo, pitan ono, ko je to? Kaže, ma jedan konj. Kaže, jel kasko? Nije kasko, više ga opiro. On se, care, naljuti i najuri nas. Sada svi na posao. Rad, rad, rad. Rat! Rat! Razumem, care! Razumem, care! Razumem, care! Razumem, care! Razumem, care! Šobanice, zvezdice, ja tebe znam od nekog. Ti si pevala u dvorskim zvezdama? Nisam, a mogu si. A što nisi? Nema sluha, šefe! A šobanice, zvezdice, kako ti je ime? Mimi. A odakle si ti? Rodom. Mimi. Starleta. I... Ma, gdje kada budem? A ja znaš!
Ne. A tako mi treba! Kad ne izlazim iz svog jaker Mercedesa. Da ti pomogne malo. Moje ime se završava na O. A! Pa znaš, ja se tebi sviđam, a ti meni? Ja, osjetila sam se, znam ko si! O, mome! Ti si Mile Kitty! Sam, ja sam Kraljić. Marko Kraljić. Ti Marko Kraljić? Ja! Majde, ne lažem! Ne lažem, mame mi Mile, ja sam! Šarac, kaži da ne lažem. Evo, kaži. Laže! Šarac, ako ti ćeš bre! Evo, ti si stvarno kraljic, Marko. Pa jesam kad ti kažem. Šta mu je? Ma, pusti!
ništa. Znaš možda ko je Crni Arapin? Znam. Crni Arapin nije ni crn, ni Arapin. Crni ga zovu jer je stalno obučen u crno, a Arapin jer belo roblje i hašiš šverc iz arapskih zemalja. To si sve pročitao iz njegovih misli. Ma ne, pozne ga lično, pa znam. Ja znaš gdje možemo da ga nađemo? Znam, ali prvo vi meni treba da odgovorite na neka pitanja. Važi? Važi, može. Ludilo! Šargarepa, crkla i krompir. Da se prši. Da se kuva. Ne! Da se kopa.
stvari, našao je on mene. Znači, Kraljević Marko. Čuje se, znači, da mene tražiš, a? Zašto, od koga si to čuo? Pa priče ljudi kaj urine. Kaže, znači, da ratuš s mene, a? Ma ne, bre, ja uvek kažem, bolje je 10 godina pregovora nego godinu dana rada. Pa da se mečemo, a? Međunarodna zajednica će da zna ko je bolji junak. Pa pusti međunarodnu zajednicu. Oni hoće samo da nas posvađaju. Možeš ti, Marko, da baciš kamen s ramena od 1000 kilja, a? Pa, mogu da čupnem u drvo. Mogu li ja da čupnem u drvo? Ama kamen ne možem da bacim. Pa dobro, ne mogu ni ja baš. To liki. Ko je liki? Da, tako. Ko je liki? A si me ljegao za 1000 kilja, a? Dobro, Reo, Rapine, ostavi me na miru. Idi tamo, valjaj drogu, prodaj organi. Da sam ženu izveo u kafanu. Danas nam je godišnica braka. Nije. Jeste. Nego se ona ne seća. Da mu je to bilo. Ej, ej, ej. Nepravedno me optužuješ da dinujem sa drogu, sa zgalagani. A ovo me znaš i ti koji stoji za mene, be, a? Nema nikoga. Znači imam potpunu podršku od Apači, Komanči, Sijuksi i celi NATO. NATO? Aha. Šta ti pa to? Politička stranka. Napredna akcija Turaka Otomana. Šta si me strašno iznervirao? Ovo znači Megdan Arapine! Megdan Marko! Megdan Arapine! Megdan Marko! Megdan Marko! Megdan Marko! Megdan! Dok se ne bojim, tu su tuci moji, druga ti u kesu i veli smesu. Ovde sve je moje, sve što nije tvoje, zlato ovde broje i vino me poje. Rapinice moje, moju sudu kroje, glavni sada jasa, ja i moja raja, drugo ćemo kutra, sve iz ovog kraja. Daj moj boks, 3-0-3, jedno te, vole me svi. Da me da sto pomeni, ja mogu da pomeni. Da me da sto pomeni, ja mogu da pomeni. Kad vidi kosa, kad vidi desa, kad vidi kosa, kad vidi desa. Kada ti dođem, te volim.